I veliki pozdrav moji prijatelji, dobrodošli kod Čaleta u novi klip. Danas, kao što vidite, danas ćemo da unboxujemo jedan mikrofon koji je stvarno pristupačan, oko 20 eura košta. Ovo sam poručio na Amazonu, pošto ste vidjeli već u zadnjim streamovima da me nešto zezao mikrofon sa slušalica, ja sam mislio da je zvučna kartica, međutim ne. Tako da sam rešio da uzmem povoljan mikrofon i sad ćemo da ga unboxujemo, da vidimo kakav je. Poslije ćemo da ga nakačemo na komp, da čujemo kakav zvuk proizvodi, da li ima šuštanja i kakav je kvalitet zvuka. Tako da krećemo sa otvaranjem kutije i budite do kraja klipa. Ako ste svidio klip, obavezno stavite subscribe i like na klip, a sada uživajte u unboxingu. Kao što možete vidjeti, znači preko Amazona sam poručio, naravno neću pokazivati svoju adresu ovdje, tako da ćemo sada da otvorimo ovu kutiju. Jedna od najboljih stvari u ovoj Njemačkoj je ovaj Amazon, znači bukvalno sam sinoć poručio i danas mi je stiglo, znači bukvalno za jedan dan. Kao što možete vidjeti, ovaj mikrofon je marke Yoto, USB je, kondenzatorski mikrofon za profesionalan zvuk. Vidimo da ovdje na slici ima priključak i za slušalice, ima za pojačavanje samog mikrofona, ima i stalak dobijamo, dobro s ove strane nema ništa. Kaže, otvorite odavde. Zašto sam se opredelio baš za ovaj mikrofon? Zato što baš ima USB i znate i sami da mikrofoni koji imaju USB su bolje kvaliteta nego oni s onim 3,5 mm, zato što onaj 3,5 mm proizvodi veće šuštanje i nije toliko kvalitetan zvuk kao ovaj sa USB-om. Ništa, hajde sad polako da unboxujemo, da otvorimo. Ok, lepo pakovanje. Odmah na početku dobijamo uputstvo. Malo ćemo mikrofon sada sklonimo sa strane, da vidimo šta kaže ovdje. Ovdje su nam specifikacije, da vidimo sada ko se razume u ovo, ja se baš nešto i ne razumem. Ovih 15 cm je domet mikrofona, koliko može da bude daleko udaljen od nas. Ovdje kako se podešava sve to, da izaberemo zvuk u Windowsu i to je to. Ok, dobro, lepo uputstvo, lepo upakovano i dobro je što imamo ovako nešto. Zatim dobijamo sam kabel, kao što možete vidjeti USB, ima nekih 1,80 m otprilike kabel. Dalje, sam mikrofon, boga mi baš je mali, malo sam očekivao sam da bude malo veći, malo glomazniji, međutim, sviđa mi se veličina, mogu vam reći. Onako, ima težinu u ruci, ove točke za pojačavanje, bukvalno, ima kao onako klik, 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 ne znam da ćete čuti. Ima ulaz za slušalice i ovdje je sam ulaz USB da se nakači. Dobro, vidimo šta još dobijemo. Kao što možete vidjeti, ovdje dobijemo onaj stalak kao što su pokazali na slici. Nogice nisu plastične nego metalne. Odlično. I onako djeluje mi da je čvrsto. I dobijemo držač za sam mikrofon. Ajde mi to sada da nakačimo i da vidimo kako to sve funkcioniše. Ok, ovo je nakačeno. Ovdje imamo isto navoj, kao što možete vidjeti, da sam mikrofon ušrafimo. Ok, to je odrađeno. E, sad ćemo da vidimo kako treba da stoji. Evo ga. Stavimo USB u sam mikrofon. I mikrofon je spreman za upotrebu. Boga mi lepo onako izgleda. Nije velik, kao što možete da vidite kolika je moja šaka. Ali sad ćemo da proverimo kakav je zvuk, jer nam je to najvažnije. Idemo da ga nakačimo na komp. Ništa, mikrofon smo priključili na komp. Kao što možete vidjeti, ovdje sija plavo.
I sad ćemo da ga povežemo na Audacity da čujemo kakav zvuk proizvodi, da li je dobar ili je loš. Nameštamo znači na USB. 1-2 test. I veliki pozdrav moji prijatelji, dobrodošli kod Ćaleta u novi klip. Ovo je test mikrofona. Ovo je test mikrofona Yoto USB mikrofon. Ja sam na internetu gledao da li postoje recenzije ovog mikrofona, postoji bukvalno samo jedna recenzija i to baš nešto i nije onako kako sam očekivao da treba da ispadne recenzija jednog mikrofona. Sad ću malo da učutim da čujemo da li proizvodi nekakav zvuk. Oni kažu da noise efekt već sadrži u samom mikrofonu. Ovaj zvuk neću editovati, neću dodavati bas, neću ništa. Bukvalno kakav je iz mikrofona, takav ću bukvalno da aplaudujem i da ga izeditujem samo, naravno, i onda ćete čuti razliku između telefona i samog mikrofona. I prijatelji moji, ja sam stvarno prezadovoljan kvalitetom, kakav kvalitet ovaj mikrofon pruža. Za 20 eura ja mislim da bolje nećete naći. To bi bilo sve za ovaj klip, nadam se da ste uživali, ako jeste obavezno ostavite like, share i sub na kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećoj recenziji, klipu, vlogu, kuvanju ili bilo čemu.